Očekuje nas još jedan trening pred sutrašnju utakmicu. Kao što je poznato, nismo imali puno vremena da se pripremimo, ali iskoristili smo akciju koju smo imali, prethodnu akciju u aprilu. Imali smo dvomeč sa Češkom i koliko toliko poslužio da se pripremimo, tako da sad trenutno nećemo imati puno treninga, naravno, ni pred prvi meč sa Slovenijom ovde i u Celju i pred drugi meč, pred revanš u Kragujevcu, tako da, naravno, radi se o dve veoma kvalitetne reprezentacije i mislim da će biti velika borba i mislim da će plasman za svetsko prvenstvo se odlučiti u Kragujevcu. Mislim da smo spremni, s obzirom da je veoma veliki ulog plasman na svetsko prvenstvo i da, kao što sam i napomenuo, da nije bilo puno vremena za pripremu, tako da moramo da budemo u ovom kratkom periodu veoma skoncentrisani i naravno da ćemo biti motivisani da damo sve od sebe i da slavimo u ovom dvomeču i da se plasiramo na svetsko prvenstvo. Neće biti lako, ali sve zavisi od nas, tako da nadam se da ćemo napraviti sutra dobar rezultat pred revanš u Kragujevcu i da ćemo u Kragujevcu svi zajedno slaviti i izboriti plasman na svetsko prvenstvo. Sa novim selektorom sigurno su i promenili sistem igre i način njihove igre, tako da naravno spremili smo se za to koliko smo mogli. Pogledali smo taj dvomeč sa Italijom što su odigrali, tako da vidi se neki pomak i razlika u igri. O igračima ne treba trošiti reči, znamo da svi igraju u vrhunskim klubovima i da imaju ogroman kvalitet, pogotovo to na poziciji srednjeg beka, da imaju stvarno 3-4 vrhunska igrača. Eto, rekao bih da odatle može najveća neka prednost preti, ali mislim da ćemo mi biti na nivou i da ćemo odraditi sve kako treba i da ćemo imati naravno i sreće koja je potrebna u ovim jakim utakmicama i da ćemo biti pravi na terenu i da ćemo slaviti, naravno. To je i najbitnije, da smo svi zdravi, da nema povređenih igrača, da niko ne fali, da smo u punom sastavu i da možemo svi da pružimo svoj maksimum i eto da napravimo još jedan dobar rezultat i da se plasiramo na predstojeće svetsko prvenstvo.